tako je došlo do tog naziva D22. Ok, hoće nam se predstaviti za početak. Poštovanje, dobar dan, moje ime je Dušan Zdravković, rođen 22.2.1998. godine iz Paraćina. Trenutno sam u Minhenu već neki period, bavim se muzikom. Reci mi šta znači tvoje umetničko ime i kako si došao do njega i kako glasi uopšte? D kao moje ime, kao Dušan, pre svega početno slovo. A što se tiče 22, to je moj omiljeni broj i broj koji verujem zvanično, jer to je 22. februara sam rođen, ima nekih pričica, znači stan mi je broj 22, imam 22 kvadrata u stanu, tako da verujem u taj broj, eto stavio sam, tako je došlo do tog naziva, D22. Imali smo prilike da vidimo, bit će link negdje dole u descriptionu, imali smo prilike da vidimo tvoj prvi spot. Hoćeš nam nešto reći o tvoj pesmi, o tom spotu i kako je uopšte došao do tog projekta? Spot, čisto ja sumnjam, to je moja prva pesma inače, pesma koju sam pisao u periodu kad mi je bilo kao navodno teško, to jest nije navodno nego jeste. Pesma nosi suštinu, ako se dobro čuje tekst, znači sve sam rekao kako jeste stanje trenutno, ne samo u našoj zemlji nego generalno, da se malo promene neke stvari, da ljudi sagledavaju neke stvari iz drugih uglova i da jednostavno dam svest narodu šta je zapravo dobra muzika, dobar kvalitet, jednostavno nešto novo da čujem. Koliko dugo se baviš muzikom i koliko dugo se baviš uopšte umetnošću? Umetnost bavim se od malena, jer se bavim crtanjem, slikanjem, vajanjem i tako nekim lepim stvarima. Moj otac je inače akademski umetnik, pa sam od malena krenuo se bavim time, a što se tiče muzike, bavim se klasičnom rapom zadnjih 4 godina, pišem tekstove i tako dalje. Sad sam već uspeo da dođem do toga da mogu da imam bolju produkciju, da se radi na jednom levelu, višem levelu, tako da eto, to je to, zadnjih 4 godina sam u rapu, u muzici. Reci mi ko su neki tvoji uzori muzički, produkcijski i generalno inspirativni? Inspirativno. Mogu da kažem da što se tiče produkcije ovako, gotivim Cobija jako. Dečko koji stvarno zna šta radi, tu nema priče, to je jedan od najboljih beatmakera trenutno na Balkanu. Ujedno isto podržavam Marlon Brutala, znači jedan real rapper, veliki pozdrav za njega. I tu je teha cela familija koju isto podržavam. Znači prave patriote i srpski rap koji je sada isto pokušavaju ljudi da dignu na taj level up. A od stranih? Naravno Rafka Mora, Einzak Zibn i što se tiče nemačkog rapa još može Luciano. On je jako dobar reper, on je onako agresivan, ima priču. Pošto živiš u Nemačkoj, živiš u Minhenu, srpskog si porekla, rođen si u Srbiji, da li planiraš da repuješ samo na srpskom ili planiraš možda nekad nešto na nemačkom? To ja mislim da ću ipak da ostanem pri srpskom, jer to je moj jezik i zemlju koju najviše volim. Ja mogu nemački da probam da radim, ali nije to moj stil, ipak sam ja u srpskom rapu. Reci nam nešto o svojim planovima za buduće projekte. Pominju si da radiš na novim pesmama, novoj pesmi, novi spot. Kakve su ideje za neki bliži period? Pa u najskorijem vremenu treba da izađe nova pesma San ili Java, koja će da bude izbačena na moj YouTube kanal. Pesma koja je još odrađena kvalitetnije nego prva, sa još kvalitetnijom videoprodukcijom. Posle toga slede još stvari koje planiram da odradim, to je Znaj da nikom neće biti tada. Reci mi, hoće nove pesme, ove koje slede, biti slične ili drugačije? San ili Java će imati u refrenu autotuna. Znaj da nikom neće biti tada, planiram da bude ipak više gangsta i ulica da se vidi, street rap. Reci mi ko su ljudi sa kojima se radiš tamo u Minhenu, pošto su u produkciju radiš tamo, kažeš da je taj nemački kvalitet u pitanju. Sa kime radiš, ko su ljudi koji ti pomažu, sa kime se rađuješ, kakva ti je ekipa sad trenutno? Producent što se tiče muzičkog dela je Moduza. On je inače producent jednom reperu nemačkog, Kurdo se zove.
jako pun jedan kvalitet i stvarno studio na nivou perfekcije, znači stvarno sam zadovoljan što se tog dela tiče. Reci mi, imaš još nešto da nam kažeš i šta bi poručio našim gledalcima na mom YouTube-u? Pogledajte emisiju, stojim iz ovog dečka da je jedan vrhunski lik i naravno uskoro slede nove stvari koje mogu da pomenem, eto te pesme, pa ćemo da vidimo. Sve najbolje gledalcima ove emisije i veliki pozdrav od D22. Yo. Biće link u opisu, tako da čekirajte link i čekirajte kanal od mog kolege, pa bit će uskoro novih pesama. Hvala puno. Još jednom kolega. Vidimo se uskoro. Sve najbolje. Takođe.